Dobar dan i dobrodošli na kanal Priče koje volite. Dragi naši, hajde da i danas proputujemo kroz još jednu priču. Mir pre oluje. U stanu na 5. spratu jedne zgrade od sivog betona, u jednom od onih beogradskih blokova gde su prozori svi bili isti, a duše različite, sedeo je Milan. Na stolu pred njim pola popijena kafa, pepeljara puna opušaka i nepročitano pismo koje je sam sebi napisao pre 3 dana. Na tom papiru, krivudavim rukopisom, pisalo je: odlazim, ne mogu više da glumim život koji nisam birao. Već mesecima je u glavi vrtio isti scenario. Napustit će sve, suprugu Jelenu, 2 dece, stan koji su zajedno otplaćivali 10 godina. Otići će kod Nataše, žene koja mu je, bar se njemu činilo, donela svetlost posle godina dosade i tihe gorčine. Nataša, razvedena, u 40-ima, uvek namirisana, sa osmehom koji je znao da ublaži njegovu krivicu. Govorila mu je da zaslužuje da živi za sebe, da nije greh ako hoće da bude srećan. A on je u tim rečima nalazio opravdanje za ono što je odavno u sebi odlučio. Ili je samo želeo da veruje u njih. Te večeri Jelena je spremala večeru. Deca su se svađala oko daljinskog. Miris proprženog luka širio se kuhinjom. Milan je gledao kroz prozor i mislio na Natašu, na njen stan kod Vukovog spomenika, na dugi balkon i na zavese koje su uvek mirisale na skupe parfeme. Mislio je i na to kako mu je pre 2 nedelje rekla da je njen bivši muž nikada nije znao ceniti. A on je u tom trenutku osjetio potrebu da je zaštiti od svega, pa čak i od sebe. Mile, dođi da jedeš. Jelena ga je prekinula iz misli. Odmah, rekao je, ali se nije ni pomerio. Pogledao je sliku na polici. On, Jelena i deca na moru. Izgoreli od sunca, svi nasmejani. Slika je bila stara 5 godina, a on se nije sećao da se u tom trenutku zaista tako osjećao. Kada je seo za sto, Jelena mu je sipala supu, a deca su se sad svađala oko hleba. Opet ćutiš, Mile, rekla je tiho, ne napadački, nego s umorom žene koja već zna odgovor. Umoran sam, promrmljao je. Od posla ili od nas? On je ćutao. Znaš, nastavila je Jelena, kad čovjek previše ćuti, obično znači da nešto krije. To ga je pogodilo više nego što je želeo da pokaže. Nemam šta da krijem, slagao je, gledajući u tanjir. Te noći nije mogao da spava. Jelena je disala mirno pored njega, a on je na mobilnom čitao stare Natašine poruke. Nedostaješ mi. Kad ćeš jednom da budeš moj, a ne samo gost? Ruke su mu se tresle dok je tipkao. Sutra, dolazim, odlazim od kuće. Poslao je poruku pa isključio telefon. Znao je da je time presekao nešto što se neće moći zalepiti. Ujutru je ustao ranije, spakovao je torbu, par košulja, stvari za posao i uzeo dokumenta. Jelena je još spavala, deca su se premeštala po krevetima. Na trenutak je zastao na vratima dečje sobe. Njegova ćerka je u snu mrmljala nešto. Pomislio je, možda ću se vratiti jednog dana, a onda
bez buke izašao. Grad ga je dočekao siv, sa vlagom u vazduhu i sirenama u daljini. Dok je vozio prema Natašinom stanu, osjećao je istovremeno olakšanje i strah, kao čovjek koji je srušio most za sobom, ali još uvijek stoji na obali i gleda gdje će skočiti. Nataša ga je dočekala u bade mantilu. Znači, stvarno si došao, nasmejala se. Rekao sam ti da ću doći. I? Jesi im rekao? Ne. Samo sam otišao. Pa to je možda i najbolje, rekla je sipajući mu kafu. Manje drame. Milan se osmehnuo, ali u stomaku mu je nešto zatezalo. Osjećao je da je uradio nešto što se ne može popraviti. Ali Natašin osmeh je na trenutak sve to zamaglio. U njenom stanu sve je mirisalo na parfem i cigarete. Na stolu je bila flaša crnog vina i 2 čaše. Imala si goste? Pitao je. Ma, kolegica s posla, zadrži se ponekad. Nasmejala se, previše opušteno. On je povjerovao. Sljedećih nekoliko dana Milan je pokušavao da se navikne. Nataša je radila u marketinškoj agenciji. Vraćala se kasno, umorna, ali uvek našminkana. U početku je sve ličilo na slobodu. Ustajao je kad hoće. Nikoga nije pitao gde ide. Kuća mu nije bila tesna od dečjih glasova. Ali ubrzo ta tišina se pretvorila u težinu. Jednog popodneva, dok je Nataša bila pod tušem, zazvonio je njen telefon. Na ekranu je pisalo: Dule, ne javljaj se odmah. Zastao je. Telefon je i dalje zvonio. U glavi mu je počeo onaj stari glas. Nemoj da gledaš. Ako pogledaš, izgubit ćeš mir. Ali je ipak pritisnuo otključavanje. Pogledao je u poruku. Jesi li sama večeras? Mogu da svratim, kao i prošli put. Milan je osjetio kako mu se stomak okreće. U tom trenutku Nataša je izašla iz kupatila, mokre kose, ogrnuta samo peškirom. Ko te je zvao? Upitao je mirno. Neko s posla, ništa važno. Uzela je telefon iz njegove ruke. Pogledala je u ekran i na njemu je pisalo Dule. Na trenutak se ukočila, ali se odmah nasmejala. Pa da, Dušan, klijent, znaš onaj projekat o kojem sam ti pričala. Zašto? U tom osmehu bilo je nečega što ga je podsjetilo na njega samoga. Na osmeh koji je davao Jeleni kada bi se vratio kasno, a mirisao na tuđ parfem. Nije rekao ništa, samo je klimnuo glavom. Ali u grudima mu se nešto slomilo. Narednih dana počeo je da primećuje detalje koje pre nije hteo da vidi. 2 različita vina u frižideru, 2 muške četkice za zube u kupatilu i 1 sako koji nije bio njegov. Svet koji je zamišljao kao utočište pretvarao se u maglu od laži. A on je po prvi put počeo da se seća Jeleninog pogleda. Ne onog umornog, nego onog starog, kada su bili mladi i kada je sve izgledalo moguće. Danima posle onog telefonskog poziva Milan je nosio nelagodnost kao kamen u džepu. Nije više pitao ništa Natašu, ali je zato posmatrao svaki detalj. Način na koji joj telefon nikada nije bio daleko. Način na koji je menjala temu kada bi pomenula posao. Počeo je da osjeća ono što je Jelena godinama osjećala. Onaj instinkt
kada znaš da neko laže, ali ne znaš kako da dokažeš. Ujutro bi odlazio iz stana pre nje, iako nije imao gde. Sedeo bi po kafićima, listao oglase za poslove i mislio kako više nema ni kuću ni dom. Pokušavao je da zamisli povratak, ali video je samo Jelenu koja ćuti i decu koja ga gledaju kao stranca. Jednoga jutra, dok je sedeo u kafiću kod bulevara, spazio je Natašu kako izlazi iz zgrade pre nego što bi, po njenim rečima, trebalo da ide na posao. Nije je pratio odmah, samo je sedeo, ali mu je pogled pratio njene korake. Ušla je u crni automobil koji je stajao ispred zgrade. Vozač, muškarac u 50-im, sede kose s finim satom na ruci. Auto je krenuo, a Milan je ostao bez daha. Tog dana nije mogao da se vrati u stan. Šetao je po gradu, prelazio mostove, ulazio u parkove, tražio smisao u svakom prolazniku. I prvi put mu je kroz glavu prošlo pitanje: da li sam ja to zaslužio? Ili sam samo dobio ono što sam drugima dao? Kasno popodne vratio se. U stanu je mirisalo na sveže pečeno meso, a na stolu je bilo otvoreno vino, ono skuplje, koje Nataša čuva za posebne prilike. Imali smo gosta, upitao je, pokušavajući da zadrži miran ton. Ma ne, rekla je, okrećući se s osmehom. Samo sam poželjela malo boljeg ručka. Znaš kako, navikla sam da se ponekad počastim. Onda je dodala nehajno: a i bila sam u gradu s klijentom, onim starim prijateljem, Duletom. Pominjala sam ti ga. On je baš džentlmen. Dule, ponovio je, kao da mu to ime nije izlazilo iz glave. Da, zašto? Ništa, samo pitam. Posmatrao ju je kako jede. Njeni pokreti su bili mirni, kontrolisani, svaki osmeh odmeren. Sve u njoj je bilo uvežbano. Shvatio je da ne zna ništa o njoj i da je sve što mu je ispričala možda bilo samo konstrukcija. Lik koji igra ulogu po potrebi. Te noći, kada je ona zaspala, Milan je ustao iz kreveta i tiho uzeo njen telefon sa noćnog stočića. Utkucao je šifru i pogodio je iz drugog pokušaja datum njenog rođenja. Poruke, slike, pozivi. Srce mu je lupalo. I onda je video Dule, Marko, pa čak i jedan mlađi momak, student, kako je naziva, moja mala tajna. Rečenice su ga sekle kao noževi. Sutra si kod mene? Ne brini, on misli da sam na poslu. Znaš da mi nedostaješ više od vina. Milan je stajao pored kreveta, gledao u nju dok je spavala i u njemu se nešto lomilo, između besa i gađenja. Nije znao da li više mrazi sebe ili nju. Uzeo je jaknu, izašao i hodao do svitanja. Grad pred jutro ima neki čudan mir, kao da diše tiše, a svi grehovi koje je počinio postaju glasniji. Milan je sedeo na klupi kod Kalinića i razmišljao. Ljudi su počeli da izlaze iz zgrada. Pekare su mirisale na toplo pecivo, a njemu je sve delovalo kao da posmatra film u kojem više nema ulogu.
U jednom trenutku izvadio je telefon i otkucao poruku. Kako su deca? Nije očekivao odgovor, ali je on ipak stigao posle par minuta. Dobro su, pitali su za tebe. Zastao je. Hteo je da napiše nedostaju mi, ali umjesto toga ugasio je ekran. Narednih dana počeo je da izbegava Natašu. Ona je primećivala da nešto nije u redu. Pokušavala je da ga omekša pažnjom, večerama, ponekad i iznenađenjem. Ali što se više trudila, to je u njemu rasla praznina. Bio je s njom fizički, ali duhom negde između prošlosti i kazne. Jednoga dana, dok je skupljao svoje stvari da izađe, zazvonio joj je telefon. Zovi me kasnije, rekla je tiho. On je tu. Nataša je brzo prekinila vezu, ali već je bilo kasno. Ko je to? Rekla sam ti, klijent. Klijent koji te zove u nedelju ujutru. Ne moraš da me ispituješ, Milane. Nisam ja ta koja je napustila porodicu. Njene reči su ga pogodile kao led. I za trenutak sve se preokrenulo. Shvatio je da ona ne osjeća krivicu. Ne vidi sebe kao lošu. Naprotiv, ona sebe vidi kao ženu koja koristi ono što joj je život ponudio. A on je bio samo jedan od njenih prolaznih trenutaka. Samo čovjek koji joj je poverovao. Jasno te noći, dok je ležao na kauču i pokušavao da zaspi, Nataša je prišla. Ne možeš da me mrziš zato što sam iskrena, rekla je tiho. Nisi bila iskrena. Jesam, na svoj način. Ti si došao meni, ne ja tebi. Ti si bio taj koji je pobegao. Od čega? Od sebe, od dosade, od života koji ti nije bio dovoljno sjajan. Sljedećeg jutra spakovao je torbu. Ideš? Upitala je, dok je pila kafu. Bez trunke uzbuđenja. Da. Gde? Ne znam. Znači opet bežiš. Ovog puta se možda vraćam. Okrenuo se i izašao, ostavivši za sobom stan pun skupih mirisa i praznih čaša. Na ulici je duvao vetar. Ljudi su žurili. Nikoga nije primećivao. U tom trenutku shvatio je koliko je mali i koliko su svi njegovi izbori postali prah. Došao je pred zgradu gde je živeo sa Jelenom. Stajao je ispred ulaza. Gledao u interfon, ali nije imao snage da pritisne dugme. Kroz prozor je video kako neko pali svetlo. Možda Jelena, možda deca. Ruka mu je drhtala. Hteo je da pozvoni i da kaže pogrešio sam, ali glas u njemu govorio je nisi samo pogrešio, pogrešan si postao. Okrenuo se i otišao niz ulicu. U kafiću na uglu seo je za sto. Naručio je duplu rakiju i zapalio cigaretu. Na stolu je ležao njegov mobilni. Poruke od Nataše. Vrati se, nisi ti za taj život. I jedna od Jelene, ali kratka. Ako ikada poželiš da vidiš decu, znaš gde smo. Te noći je prvi put zaplakao. Ne od bola, nego od spoznaje da je sve izgubio, a da ne zna ni kada se to desilo. Svet oko njega je nastavio da se kreće, kao da se ništa nije dogodilo. A on je shvatio da neke greške ne nose kaznu odmah, nego polako, iznutra, dok ti ne pojedu dušu. Prošla su 3 meseca otkako je Milan otišao iz Natašinog stana. Nije imao snage da se suoči s jednim svetom koji ga prezire, ni s drugim koji ga više ne želi. Živeo je kao podstanar, u stanu na periferiji,
Radio je privatne poslove, a dani su mu se svodili na tišinu i cigarete. U ogledalu kupatila gledao je lice koje nije prepoznavao, umorno, utonulo, oči bez sjaja. Sve ono što je mislio da će dobiti u slobodi pretvorilo se u pepeo, ali taj pepeo je imao ukus istine. Sedeo je za stolom sa dvojicom prijatelja. Glasno je pričao i smejao se. Milan je pokušao da ignoriše, ali nije mogao da ne čuje fragmente razgovora. Ma ta Nataša, brate, zna kako da te okrene oko malog prsta, govorio je Dule. Pa ja sam mislio da sam jedini, a ona 3 telefona, 3 života. Prijatelji su se nasmejali. Da bude još gore, svi mi mislimo da smo posebni, dodao je sarkastično. Milan je okrenuo pogled. U tom trenutku nije osjetio ni bes, ni ljubomoru, samo tugu, jer je shvatio ono što je smatrao ljubavlju. Bilo je samo ogledalo njegovih iluzija. Kasnije te noći, dok se vraćao kući, svratio je do zgrade u kojoj su živjeli Jelena i deca. Nije imao plan da uđe, niti da se javi. Samo je želeo da vidi svetla. Na prozoru su stajale 2 male senke. Deca su se svađala, verovatno oko televizora, kao nekad. I za trenutak u tom prizoru osjetio je toplinu. Ne zato što mu pripada, nego zato što je znao da još postoji nešto čisto, iako on toga više nije bio deo. Onda su se vrata zgrade otvorila. Jelena je izašla, s kesom đubreta u ruci, u papučama i nenašminkana. Zastala je kada ga je vidjela. Mile, on nije znao šta da kaže. Prolazio sam. 3 mjeseca prolaziš, rekla je mirno. U njenom glasu nije bilo ni besa, ni ironije, samo umor. Mogu li da te počastim kafom? Pitao je skoro stidljivo. Zastala je malo iznenađena. Uđi, rekla je okrenuvši se prema vratima. Stan je bio isti, ali ipak malo drugačiji. Na stolu su bile dečje sveske. Veš se sušio na radijatoru. Televizor je tiho svirao neku reklamu. Milan je seo, gledao je oko sebe kao da je stranac. Dobro izgledaš, rekao je, više da popuni tišinu. Naučiš da živiš, odgovorila je kratko. Donela mu je kafu i sela preko puta njega. Znam zašto si došao, rekla je. Ne moraš ništa da objašnjavaš. Znaš? Znam. Nataša te je iscedila i pustila. Nisi prvi. Milan je spustio pogled. Jesi li srećna? Sreća je luksuz, Mile. Ja sam mirna. To mi je dovoljno. Tišina se spustila između njih, gusta i duga, kao paravan na pozornici. Deca te žele vidjeti, dodala je posle, ali ne odmah. Moraš prvo da se sabereš, da znaš šta hoćeš. Ne znam više šta hoću, rekao je iskreno. Eto vidiš, rekla je. To je tvoj najveći problem. Nikad nisi ni znao. Jelenine reči su ga pogodile, više nego bilo šta što je Nataša ikada rekla. U njima nije bilo zla, bilo je samo razumevanje. I u tom razumevanju osuda. Kada je odlazio, Jelena mu je rekla. Deca imaju priredbu sljedeće nedelje. Ako želiš, možeš da dođeš. Ne kao muž, nego kao njihov otac. Milan je klimnuo glavom, zahvalio se i otišao. Na ulici je disao duboko, kao da je prvi put udahnuo čist vazduh. Možda, pomislio je,
Još nije kasno da bude barem nešto, ako već ne može biti ono što je bio. Nedelju dana kasnije stajao je u sali osnovne škole. Deca su recitovala, svirala, pevala. Kada je njegova ćerka izašla na scenu i pogledala ga, oči su joj se nakratko raširile. Nije se osmehnula, ali ga je prepoznala. To mu je bilo dovoljno. Posle priredbe Jelena je prišla tiho. Nisam mislila da ćeš stvarno doći. Nisam ni ja, rekao je. Onda su se oboje nasmejali. Kratko, tiho, ali iskreno. U tom smehu nije bilo pomirenja, ali bilo je priznanja da su oboje umorni od svojih ratova. Vraćajući se kući, Milan je zastao kod trafike. Kupio je cigarete i dok je palio jednu, neko mu je prišao. Bio je to Natašin bivši muž, čovjek o kojem je čuo samo iz njenih priča. Ti si onaj s kojim je bila, jel da? Pitao je bez uvoda. Milan je samo klimnuo glavom. Znaš, rekao je čovjek, ne treba da se mučiš oko nje. Ona ne ume da voli, ni sebe, ni druge. Samo koristi ono što joj svet da. Kad nestaneš, nađe drugoga. Ja sam to naučio na teži način. Milan je ćutao. Nisi prvi, nećeš biti ni posljednji. Dodao je i otišao. Te reči su ga pogodile, ali više nisu bolele. Samo su potvrdile ono što je već znao. Te večeri Milan je dugo sedeo na balkonu svoga stana. Vetar je nosio miris kiše i lišća, a u daljini se čuo zvuk voza. Pomislio je na sve što je ostavio iza sebe. Smeh, suze, mirise, glasove. Sve je to bilo deo njega, ali više nije bilo njegovo. I onda, posle dugo vremena, otvorio je svesku i počeo da piše. Sada to nije bilo pismo sebi, kao pre, nego beleške, o svemu što je izgubio i naučio. Pisao je o sebi kao da piše o drugom čoveku, o čoveku koji je hteo da pobegne od dosade, a završio je u sopstvenom ogledalu, o čoveku koji je voleo laž, jer mu je istina bila suviše gola. Nekoliko dana kasnije otišao je na groblje, na grob svog oca. Stajao je dugo, ćutao je, dok su mu ruke bile u džepovima. Tata, rekao je napokon, ti si znao, uvek si znao, da čovek ne može da pobegne od samog sebe. Samo ja nisam hteo da verujem u to. U tom trenutku osjetio je mir. Ne sreću, ne olakšanje, samo mir. Kao kad završiš dugačak razgovor s nekim koga si godinama izbegavao. Kasnije, dok se spuštao niz ulicu, zazvonio mu je telefon. Poruka od Jelene. Dečaci igraju fudbal u subotu. Ako možeš, dođi. Kratko je odgovorio. Biću tu. U tom jednom odgovoru bilo je više nade nego u svim njegovim ranijim rečenicama. Jer po prvi put nije bežao ni od prošlosti, ni od budućnosti. Te noći, ležeći u tišini, setio se Natašinog parfema, Jeleninog pogleda, dečjih glasova, svega što je izgubio i svega što mu je preostalo. Shvatio je da život nije ni crn ni beo, nego niz pogrešnih skretanja koja nas uče gde su naši pravi putevi. A ponekad, da bi pronašao sebe, moraš izgubiti sve. Zatvorio je oči. Napolju je vetar tresao prozore, ali njega više nije bilo strah.
Po prvi put u toj samoći osjetio je da ne mora da beži. Vreme je prolazilo. Milan se polako vraćao životu. Posećivao je decu. Razgovarao s Jelenom. Čak je našao posao u jednoj maloj firmi. Nije tražio ljubav ni iskupljenje. Tražio je samo mir. Jednom dok je sedeo u parku sa ćerkom, ona ga je upitala: "Tata, a jesi sad srećan?" Pogledao ju je i nasmejao se. "Nisam siguran, dušo, ali mislim da sam bar iskren." Ona je klimnula glavom, zadovoljna tim odgovorom, i nastavila da crta po svesci. Milan je gledao u nebo, u oblake koji su se razilazili, i pomislio kako se možda život ne meri po tome koliko si voleo, nego koliko si bio spreman da naučiš kada ti sve oduzmu. A on je napokon učio, polako i iskreno. Dragi naši, nadam se da će vas ova priča inspirisati. Ako imate nešto da podelite, slobodno ostavite komentar. A ako vas je ova priča dirnula, ne zaboravite da ostavite jedan like i da zapratite naš kanal. U komentaru nam napišite odakle nas pratite. Hvala i do slušanja.